što ste u ovolikom broju danas došli na zakazani sedmi sastanak globalne organizacije parlamentaraca za borbu protiv korupcije. Naravno, zadovoljstvo je što imamo i nove članove GOPOK-a, tako da njih želim posebno da pozdravim na današnjem sastanku. Pre nego što pređemo na usvajanje predloženog dnevnog reda, pre svega molit ću da se izjasnimo o usvajanju zapisnika sa šestog sastanka globalne organizacije parlamentaraca za borbu protiv korupcije, tako da stavljam na glasanje usvajanje zapisnika sa šestog sastanka. Ko je za? Protiv, uzdržanih nema, konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnik sa šestog sastanka globalne organizacije parlamentaraca za borbu protiv korupcije. Kako ste svi dobili saziv ovog sedmog sastanka i videli da danas imamo dve tačke i naravno pod trećom tačkom je tačka razno, predlažem da usvojimo predloženi dnevni red današnjeg sastanka GOPOK. Ko je za? Protiv, niko, uzdržanih nema. Konstatujem da smo usvojili predloženi dnevni red. Prelazimo na prvu tačku predloženog dnevnog reda. Kao što ste dobili u samom materijalu, prva tačka današnjeg dnevnog reda jeste izbor zamenika predsednika izvršnog odbora globalne organizacije parlamentaraca za borbu protiv korupcije. Kao što i znate, na poslednje održanom, dakle šestom sastanku, odložili smo izbor zamenika upravo iz razloga kako bi se omogućilo prošle godine da se tada i novi poslanici, dakle poslanici koji su prvi put izabrani, budu upoznati sa radom GOPOK-a, da je na jedan potpuno transparentan način obavestimo i same nove poslanike, ali i sve poslaničke grupe o potrebi da zauzmu učešće u ovom neformalnom telu koji je, lično smatram kao i sve moje kolege, da je od izuzetnog značaja, pre svega kao mehanizam koji stoji na raspolaganju parlamentarcima u borbi protiv korupcije. U skladu sa poveljom kojim je i osnovana globalna organizacija parlamentaraca za borbu protiv korupcije i u skladu sa članom 10 te iste povelje, predviđeno je koliko izvršni odbor ima članova, ko bira članove izvršnog odbora, da izvršni odbor podrazumeva zapravo ima predsednika, zamenika i sekretara. Budući da smo na prošlom sastanku upravo glasali za Stefanu Miladinović, koja je i u prethodnom mandatu GOPOK-a bila sekretar ovog istog GOPOK-a, te kako je zameničko mesto ostalo upražnjeno, doduše već sad u prilično dugom periodu, znamo da u maju treba opet da se ide na izbor predsednika. Mislim da je iz tog razloga bilo neophodno da danas jednostavno izaberemo zamenika predsednika, pre svega uvažavajući načelo da to mora biti neko iz opozicije. U tom smislu drago mi je što je članstvo GOPOK-a se proširuje upravo poslanicima koji je pripadaju opoziciji. Moram da kažem da nismo vodili neku veću raspravu, niti je bilo ko, da tako kažem, imao uticaja prilikom onoga što ću ja izneti kao svoj predlog za zamenika nacionalnog ogranka GOPOK-a. Kao što i svi znate, to svakako mora da bude neko iz, naravno, opozicije, te u tom smislu smatram da neko ko je prvenstveno do sada pokazao interesovanje za sam rad GOPOK-a, ko se sam učlanio, da tako kažem, u sam GOPOK bez ikakvog lobiranja, bez ikakvih priliva, nekakvih uticaja, koji je bio i na prošloj održanoj radionici. Mislim da nema potrebe više da pričam, budući da imamo još zakazane obaveze, tako da moj predlog što se tiče izbora, moj predlog zapravo za zamenika nacionalnog ogranka GOPOK-a jeste kolega Vladimir Pavićević. Naravno, otvaram raspravu, svi su slobodni da predlože i nekog drugog kandidata i da eventualno raspravljamo o tome pre nego što, naravno, tako nečemu pređemo i na glasanje, tako da, eto, otvaram raspravu, volela bih da čujem i vaše mišljenje kao članova GOPOK-a. Evo, koleginica Filipovski. Ja nemam ništa protiv vašeg predloga, predsednice, ali želim da kažem da je moj stav bio na jednom od sastanaka GOPOK-a da to mesto treba da bude za nekog od
narodnih poslanika koji su bili i u prošlom sazivu, a i sada su sa nama, zbog toga što su skoro svi izuzetno aktivni, odlično poznaju GOPAK, skoro polovina od njih, ne skoro, nego polovina od njih prisutnih iz opozicije u prošlom sazivu, a da kolegama koje su se od skoro uključile i iz opozicije su, ipak treba dati još malo vremena da pokažu neku aktivnost. To je moje mišljenje. Da li ste još neko javljene reči? Naravno, ja sam i saglasna sa predlogom koleginice Filipovski i već više puta, u stvari zapravo svaki put kada imamo bilo kakvu aktivnost čiji je inicijator GOPAK ili GOPAK taj koji se takvim inicijativama odaziva, uvek prvenstveno predstavljamo bivše parlamentarce kao primer kako treba da radi jedan član GOPAK-a koji odgovorno shvata svoje članstvo, ali mislim da čisto iz formalnih razloga i u prošlom mandatu, znači bila sam ja kao zamenik predsednika gospodinu Babiću koji je bio predsednik, to je jednostavno, mislim da formalnosti i tehničke stvari nalažu da to bude neko ko je sada u sazivu iz opozicije, samo iz tog razloga, naravno delim stav koleginice Filipovski, tako da eto, volala bih da čujem i još nečije mišljenje povodom predloga. Da li se još neko javlja? Evo, da u duhu parlamentarizma ću biti, pa ću samo pitati koleginicu Filipovski, pa stavit ćemo dva predloga na glasanje. Izvolite, kolega. Predlog. Hvala vam. Poštujući pristup i princip da kolege narodni poslanici koji su delovi opozicionih poslaničkih grupa ili nezavisni narodni poslanici uzmu učešće u radu ovakvih organa i ovakvih tela, ali jer svi smo mi nekada bili ili ćemo nekada biti i na vlasti ili u opoziciji, ali i poštujući i koleginici i kolege koji više nisu u parlamentu, što ne znači da neće biti, a i mi ćemo biti u toj poziciji. Da li postoji mogućnost i kakva je mogućnost da se ta dva predloga objedine i da ispoštujemo sve, pa da kažemo u GOPAK-u postoje jedno predsedničko mesto, ono koje se rotira sa dva potpredsednička mesta, pa da se kaže da je uvek jedno potpredsedničko mesto rezervisano za koleginici i kolege koji su iz opozicije, odnosno kakav već princip, i za koleginice i kolege koje više nisu članovi parlamenta, i onda mislim da bi da se ne preglasavamo ovde oko tih stvari koje bi u svakom slučaju bilo neprijatno, jer ja ću podići ruku i za gospodina Pavićevića i za bilo koji predlog od koleginice i kolege koje nisu tu, koje nisu više u parlamentu, ali mislim da možemo ta dva predloga da spojimo u jedan i da na taj način što više ljudi pomognu koleginici Batić i u ostalom i svim onima koji će u narednom periodu predsedavati GOPAK-om. Tako da li postoji takva mogućnost, koliko je ona komplikovana da se sprovede, da ne bi došli u neku neprijatnu situaciju preglasavanja, nadglasavanja i svega toga, jer mislim da je mnogo važnije šta ćemo uraditi u okviru GOPAK-a nego sama infrastruktura i kako će neke pozicije da budu popunjene. Hvala. Evo sad ću ja samo kratko. Ja bih isto volala kada bih imali jednostavno formalne uslove za tako nešto da GOPAK ima, da kažem, veći broj potpredsednika i samim tim mislim da bi njegovo funkcionisanje bilo znatno lakše, ali jednostavno u tako nečemu onemogućeni smo zbog same povelje. Jer je to naš osnivački akt, a članom 10 predviđeno je da izvršni odbor ima predsednika, zamenika predsednika i sekretara. Tako da nemoguće je da uvodimo sada jednostavno dva zamenička mesta ili da ih menjamo pod predsedničkim mestima, što bih ja najradije volela, ali nama je povelja koju smo potpisali osnivački akt, tako da bi bilo u suprotnosti sa onim, sa aktom na osnovu kog smo i osnovani, samo iz tih razloga. A upravo kolegu Pavićevića, moram to još da kažem, predložila sam prvenstveno, jer je do sada takva praksa bila,
da se potpredsednik, isto zamenik, pardon, predsednika bira iz opozicije, a sem toga mislim da sa jedne strane dobijemo i novu kategoriju po pitanju članova, dobijemo samostalnog narodnog poslanika, tako da, eto, možda razlog i argument više. Jednostavno, povelja je ta koja nam ne dozvoljava i ne ostavlja nikakav manevarski prostor. Kolega Babić, izvolite. Još jedan predlog onda, da opet u duhu nekog pomirljivog tona, da napravimo kao što imamo i ovu rotaciju na godinu dana, da i rotaciju u zameničkim mestima, da kažemo jedne godine neko od koleginice i kolege iz opozicije, sledeće godine neko od bivših narodnih poslanika i da na taj način, znači, napravimo jedan redosled i da ispoštujemo sve članove. Eto, to je onako moj predlog, ako nas već povelja ograničava o samim mogućnostima i o više potpredsedničkih, odnosno više zameničkih mesta. Mislim, hvala kolegi Babiću, mislim da je ovakav predlog nešto što sam i ja htela da iniciram. Dakle, u svakom slučaju, kako mandat traje utvrđen u roku samom poveljom, svi, naravno, mi imamo mogućnost da budemo i predsednici, i zamenici, i članovi, da se rotiramo, tako da to je apsolutno ne isključuje mogućnost, samo eto, ja sam predložila čisto iz nekih, da kažem, formalnih, tehničkih razloga da to opet bude neko, naravno, iz opozicije. Naravno, i bivše kolege su uvek tu i ta rotacija mandata jednostavno predviđena je samom poveljom. Svi ćemo se mi smenjivati na godinu dana, bilo da smo u samom izvršnom odboru, bilo da smo članovi GOPAK. Da li ima još nekih predloga? Evo, ja sam htela, ako je koleginica Filipovski za, da konkretno i predloži ime i prezime, pa jednostavno, eto, možda i samim glasanjem da se... Nema potrebe. Da. Znači, ok, nezavisno, da. Dobro, ja da rekao, ispoštujem svaki predlog, naravno, da u demokratskom duhu odlučimo i o samo zameniku. Ukoliko, naravno, nema više predloga, stavljam, naravno, moj zapravo predlog i kolegu Vladimira Pavićevića predlažem kao zamenika izvršnog odbora Globalne organizacije parlamentaraca za borbu protiv korupcije. Ko je za? Ima li protiv? Nema. Uzdržanih nema. Konstatujem da smo izabrali kolegu Pavićevića za zamenika i čestitam vam, naravno, na izbor. Ja bih hteo samo da se zahvalim i predsednici GOPAK-a u Srbiji, Olgici Batići, na ovom predlogu da ja budem zamenik predsednika izvršnog odbora. Naravno, zahvaljujem se svim članicama i članovima koji su glasali, posebno gospodinu Babiću, što mi je sada potvrdio da nije prvoaprilska šala. I ja bih hteo da kažem da ću ja da delujem u GOPAK-u u Srbiji posvećeno kao i do sada i više, verovatno, jednako kao što delujem i na našim sednicama Narodne skupštine. A mislim, u smislu jedne aktivnosti, posvećenosti i tako. E, hvala vam. Budući da smo završili drugu tačku, prvu tačku zapravo dnevnog reda, izbor zamenika predsednika izvršnog odbora GOPAK-a, prelazim na drugu tačku dnevnog reda, to je dogovor o organizovanju regionalne konferencije globalne organizacije parlamentaraca za borbu protiv korupcije. Na ovom mestu želim pre svega da ukažem na činjenicu da je na šestom sastanku naša koleginica Dubravka Filipovski jednostavno ukazala na potrebu da Srbija bude ta koja će preuzeti, da kažem, liderstvo u regionu, upravo po pitanju postajanja regionalnog centra u borbi protiv korupcije i da nas u maju mesecu očekuje i samo održavanje regionalne konferencije, zapravo regionalne konferencije GOPAK-a. Naravno, mislim da o ovom samom predlogu, budući da je upravo naša koleginica Filipovski bila na održanom sastanku i sa gospođom Živković i sa gospođom Biljanom, da nešto više kaže o samom održavanju i do sada onome što smo zapravo predvideli za maj kada će biti održana konferencija. Gospođa Filipovska, hvala. Vrlo kratko, kao što ste i rekli, mislim da su se stekli uslovi da Srbija u regionu preuzme još jednu inicijativu i da upravo ovom konferencijom
istaknemo rad, dosadašnji rad nacionalnog ogranka GOPOK-a, ali i da iniciramo umrežavanje u regionu, s obzirom da, kao što je to i našom poveljom rečeno, parlamenti moraju da budu prva linija u borbi protiv korupcije. I mi smo na tom sastanku na kojem ste i vi, Olgice, trebali da budete, pa iz određenih razloga niste, definisali datume, naziv konferencije i sadržaj konferencije kao jedan prvi draft i okvirni predlog, da bi vama ovde bilo lakše da prosto imate bilo šta pred sobom. Sve je ovo podložno promeni, sugestijama, i ja od ovog više što sam predložila i ovde u samoj agendi nemam da kažem. Prosto vi sad treba da kažete da li se slažete ili imate neke korekcije. Pa evo, ja ću zamoliti da vam bude... Da. Evo sada ćete dobiti. Ono što samo još, izvinjavam se, želim da kažem, po našoj povelji dovoljno su tri ogranka u regionu da budu formirana da bismo se umrežili, i mi za sad imamo formiran ogranak u Albaniji, u toku je formiranje ogranka u Bosni i Hercegovini i u Azerbejdžanu. Zato smo i planirali da delegaciju GOPOK-a Albanije i Azerbejdžana pozovemo iz Srbije, to je dovoljno za početak, i da onda našim primerom dajemo u stvari i primer ostalim zemljama u regionu da formiraju GOPA kako bi sarađivali. Uz, naravno, poentu isticanja onoga što smo mi do sada uradili, ja mislim da smo mi dosta toga uradili, s obzirom da drugi nisu ni formirani. Hvala puno koleginici Filipovski. Ja se nadam da ćete dobiti, ako ne do kraja ovog sastanka, onda sigurno putem e-maila sam predlog programa, i naravno otvaram raspravu ako još neko ima da... Evo, gospođa Snežana Plaš-Stojanović, izvolite. Hvala vam. Ja bih da pohvalim pre svega i ovu inicijativu sa prošlog sastanka, a i to što smo ovako brzo došli do mogućnosti njene realizacije. Mislim da to je jako dobra ideja. I sigurna sam da ćemo svi podržati i učestvovati aktivno u organizaciji i realizaciji te ideje, bar što se tiče konferencije. A što se tiče samog regionalnog povezivanja, po onome što sam pročitala, tu sad stoje neka organizaciona pitanja, odnosno regionalna organizacija bi trebalo da funkcioniše kao, da kažem, nezavisna organizacija, jel, sama za sebe, jedna vrsta udruženja građana, i da se finansira iz nekih izvora. Da li imate ideju, pošto ste više se informisali i pratili iskustva drugih zemalja, da li imate ideju kako bi to u ovom našem slučaju funkcionisalo, obzirom da bismo mi preuzeli neku vrstu inicijative, moralo bi, pretpostavljam, da imamo i neku ideju o tome kako će se finansirati. Obzirom da mi radimo još uvek uz podršku UNDP-a i ne znam da li imamo ideju kako ćemo biti održivi nakon toga, pretpostavljam da je to vezano i sa ovim. Dakle, kako će to tehnički funkcionisati, gde će biti sedište, ko će tu voditi čitavu priču, i kako će biti finansiranje. Prostorije, znači sve ono. Tehnički rad jedne organizacije. Hvala. Evo, vrlo kratko, s obzirom da Srbija, odnosno Beograd, inicira ovu konferenciju, u početku će biti sedište u Beogradu, ali opet po nekom principu rotacije, znači za ostale ogranke, a što se tiče finansiranja, u toku je, ne mogu da kažem, realizacija, ali projekat, UNDP je upravo uradio projekat zbog ove inicijative za regionalnu saradnju, i mi očekujemo da UNDP podrži ovaj regionalni GOPOK. Takođe, mi smo, znači, kao što sam rekla, morali da uputimo ovu inicijativu i GOPOK sekretarijatu, dobili smo odobrenje, tako da će i oni biti prisutni na ovoj regionalnoj konferenciji. Samo kratku sugestiju, još jednu. To je dobro, i znači da za početak imamo neku ideju, ali mislim da i za ovaj nacionalni ogranak, a i za ovaj regionalni treba veće možda vreme da malo stanemo na svoje noge, imamo već godinu, dve dana,
i da razmišljamo o održivosti, nacionalnoj održivosti ili regionalnoj održivosti ove organizacije, jer neće zauvek biti i UNDP-a i međunarodnih organizacija i, nažalost, bilo je, viđala sam u prošlosti inicijative koje su trajale onoliko koliko traju projekti međunarodnih organizacija, to je nešto što sigurno ne smemo sebi da dozvolimo kad je ovako ozbiljna tema u pitanju. Hvala puno koleginici Snežani Plaši Stojanović. Ja ću evo da iskoristim moment dok je UNDP još tu, da nam gospođa Biljana Ledeničar ukratko, samo u najosnovnijim crtama, predstavi predlog rada i zapravo sve ono što nas očekuje nakon regionalne konferencije. Hvala lepo, gospođa Matić. Evo, vrlo kratko, moram da kažem da je ovo naravno na inicijativu gospođe Dubravke Filipovski. Pokrenuli smo tako da smo se prvo konsultovali sa GOPAK sekretarijatom. GOPAK sekretarijat je dao neke svoje predloge i onda smo otprilike u konsultacijama sa njima izradili jedan predlog agende koja je otvorena za vaše predloge i sugestije. Osnovna crta jeste otvorenost, odnosno transparentnost, tako reći, otvorenost i odgovornost do delotvornog nadzora, takav je naziv, predstavljanje drugih GOPAK nacionalnih ogranaka. Prvi deo je zamišljen tako, prvi panel je zamišljen da se predstave nacionalni ogranici GOPAK-a koji postoje ovde u nekom širem regionu, a to su Srbija, Azerbejdžan i Albanija, oni jedini imaju formirane. Crna Gora, kako smo saznali od generalnog sekretarijata GOPAK-a, nema ogranak, ali ima neku vrstu tela u okviru parlamenta koja se bavi antikorupcijom. Svakom slučaju ćemo ih pozvati. Makedoniju, Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu, Moldaviju, Gruziju ćemo pozvati kao goste. Oni su izrazili interes da predstave svoje programe i da se možda učlane u GOPAK, da formiraju njihove nacionalne. Ukoliko bude još predloga za još neke zemlje u regionu, mi smo naravno otvoreni. Ovo su ove prvi inicijalni zemlje koje su izrazili interes. Drugi panel je posvećen parlamentu u borbi protiv korupcije, odnosno parlament kao inicijator, kao neko ko je na prvoj liniji borbi protiv korupcije, kako gospođa Filipovski inače kaže. Tu će se prezentovati razni principi parlamentarnog razvoja, tu će GOPAK sekretarijat prezentovati šta oni radi u drugim zemljama. Predstavit će se i regionalne parlamentarne mreže koje postoje, što će biti možda interesantno da se vidi na koji način se oni formiraju i kako bivaju finansirani, tako da će se jedan komparativni pregled tu isto prezentovati. Onda jedan treći panel u tom istom danu će biti posvećen nadzoru na trošenjem javnih financija, gde će predstaviti šta je GOPAK Srbije uradio sa portalom, videće se portal u Sloveniji, ono što smo imali priliku da vidimo. Kako je to regulisano kroz zakon o skupštini i poslovniku i slično. Drugi dan je posvećen predstavljanju zakonodavnih okvira za borbu protiv korupcije kod nas u zemlji i drugi deo će biti posvećen zakonodavnim okvirima za borbu protiv korupcije u regionu gde će sve te zemlje da se predstave. Zatim imamo partnerstvo GOPAK-a i civilnog društva. Mi smo tu predstavili dve organizacije, Transparentnost i CRTA, koje su možda najrelevantnije za ove teme. Ako bude bilo kakvih predloga, mi smo otvoreni. I imamo na kraju zaključke i možda potpisivanje nekog memoranduma o saradnji. Da li će se moći odmah formirati GOPAK ogranak ili ne, to je sad apsolutno na vama. Mi smo zato i preveli ova pravila, tako da smo spremni za sve vaše sugestije i predloge. Mi ćemo naravno poslati ovu elektronsku verziju, nije odštampano zato što je GOPAK sekretarijat tek jutro poslao njihove komentare, tako da smo malo čekali. Oni isto moraju da se konsultuju interno, ima ih dosta. Tako da, eto, bit će predstavnika, ja mislim, bar tri iz GOPAK sekretarijata koji će doći na ovu prezentaciju, na ovu konferenciju. Ona je preplanirana 14. do 15. maja, to je četvrtak i petak. Hvala lijepo. Hvala puno gospođi Biljani. Da li još neko ima povodom druge tačke dnevnog reda? Ako ima, izvolite, kolega Larijan. Kratko, veoma hvala. Samo jedan dodatni predlog na ovu agendu, iako ćemo naravno odlučivati o njoj, da li je moguće da se pozovu predstavnici ogranka GOPAK-a iz neke zemlje razvijene zapadne demokratije, da možda čujemo i dobijemo njihova iskustva, pošto su ovo zemlje koje su tek, što bi se reklo, u nekom povoju i borbe protiv korupcije, ali i samog funkcionisanja ogranka GOPAK-a. Iako i GOPAK kao međunarodna organizacija, dakle na globalnom nivou mlada, znači nema neku preteranu veliku tradiciju, ali iz neke zemlje gde je to samo jedna nadogradnja u toj borbi protiv korupcije. Eto, hvala. Da, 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 to je.
To može pod ovim delom iskustva članica, primer portara Slovenije i onda dodati možda još jednu zemlju. Hvala puno na predloženi, na date predloge. Ja isto naravno ovde imam jedan predlog. Mislim da ne bi bilo loše, budući da smo kao članovi GOPAK-a prošle godine putovali u Švajcarsku, možda eventualno da se pozove neko od njihovih poslanika s kojima smo razgovarali upravo na temu borbe protiv korupcije i mislim da možda je to ne bi bilo loše da budući, pošto smo i pre puta, a i nakon puta primljeni u Švajcarsku ambasadu, možda ne bi bilo loše, mislim da je uputno uputiti i poziv švajcarskom ambasadoru. Eto, samo toliko. Evo, izvolite. Ja ću biti izuzetno kratak. Znači, kako sam ja razumio, mi ćemo moći u narednom periodu da delegiramo određene teme koje ćemo da uvrstimo ako sve budemo dogovorili, tako? Da. Dobro, zahvaljujem. Mislim, samo da napomenem ovde da postoji, znači, još prostor, ovo je, da kažem, načelni okvir. Da, upravo toga. Da, ali možemo se, naravno, uvek dogovarati. Eto, bar, samo što pre, zbog, jasno. Ukoliko nema više prijavljenih za raspravu, eto, molim da se izjasnimo o ovom drugoj tački, ovo je znači načelan okvir, još uvek se može bilo šta dopuniti, izmeniti i dodati, eto, samo u što kraćem roku zbog jednostavno naše vremenske limitiranosti, zbog održavanja same konferencije, tako da sad prelazimo na glasanje i stavljam na glasanje dogovor o organizovanju regionalne konferencije GOPAK-a, ko je za? Imali protiv? Nema. Uzdržanih nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili drugu tačku dnevnog reda. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Tačka razno. Samo molim, ovo ćemo jako kratko. Budući da je treća tačka dnevnog reda, kolega Pavićević će kasnije. Samo u okviru treće tačke razno da kažem, dobili smo poziv od parlamenta Bosne i Hercegovine za jednog člana GOPAK-a koji će biti u Sarajevu 15. i 16. aprila, budući da oni sada osnivaju svoj GOPAK i jednostavno žele da čuju iskustvo do sadašnjeg našeg rada od osnivanja GOPAK-a pa sve do dana današnjeg. I mislim da je potpuno se ne može dovoditi u pitanje da to taj jedan član koji treba da ide bude upravo gospođa Filipovski, budući da je ona i bila inicijator upravo održavanja ove regionalne konferencije, tako da se nadam da nema nikakvih zamerki po tom pitanju. Eto, samo toliko sam htela u okviru ove treće tačke. Nadam se da se svi slažete. Ima još neko nešto u okviru. Iskoristite ovu treću tačku. Ne, ako ne, onda zaključujem i ovaj sedmi sastanak i hvala vam što ste prisustvovali.